Ja, alo, ej, alo. Daj da vežbam malo, ajde. Slušajte me, alo. Ajde vežbam. Oda se ekserom zakolati. Ja ga stavim u orte. Dobro, ajde, udaj. Normalno. Saslušajte me dok ne kažem red, nastavite da glumite. Ako ste zajebali, ne znači da nije dobro. Nema veze što si više puta. Alo, nije ti ovo brak, te bra. Zasmejali smo se, brate. Da, brate, ja sam. Brate. Posle ste se zasmejali. Pa zato što tri put udarao. Evo, staj. Ajde, ajde. Šta je, sinko? Sviđa ti se malo, a? Opa, nisi ni ti blesav. Jo, vidi je majkata, što je dobro. Znači, ja, tebi, majkata, znaš, ja ću da ti presudim. Kolna jedno. Nema veze, majte, ne ovdje.